Mi važimo za jedno od organizovanih sela. Bez obzira što nisam zadovoljan sa funkcijom mesne zajednice, mi smo organizovano selo i mladi ljudi, ja pre svega imam jaku podršku kod mladih ljudi, s tim što im zameram da neće lično se angažuju da budu u savetu mesne zajednice, ali su tu da me poslušaju i da odradimo neki jako bitan posao, što je jako bitno da funkcionišemo kao selo. Od većih, da kažem, ovih poslova šta bi stako, šta smo odradili, recimo mi smo prošle godine, posle možda 50 godina i više godina, očistili groblje, da kažem, sve ukupno, kao nikad do sada. Uvek je čišćeno onako delimično ili svako svoje mesto, svojih predaka i tako dalje. Prošle godine sam okupio negde na, to je bilo u junu mesecu, na Vidovdan 28. juna, je negde 20-ak pa čak i više bilo dobrovoljaca, znači stakli smo lepo ono ko hoće obaveštenje da se to odradi, šta smo ponudili, znači šta će da bude posle toga, i ljudi se prihvatili, dobrovoljno se prijavili, svi poneli svoje alate, mesna zajednica je, da kažem, kupila gorivo, obezbedila trimere, ne znam, obezbedila one, kako se zovu, sadlice, ne za trimere, tako da na kraju smo napravili jednu dobru zakusku i bilo je jedno 20-ak do 30-ak ljudi i mi smo detaljno, znači svo i kompletno groblje očistili. Što je, da kažem, uspeh. Na kraju se selo, održao se mali govor, da kažem, mala zakuska, svi su bili zadovoljni. I to je poslednja jedna, da kažem, malo jača akcija koju smo ovamo odradili. Ali bilo i drugih akcija, znači mi smo prošle godine preko grada Pirota i, da kažem, ovog fonda za gradsko građevinsko zemljište, ili kako ga sad zovu drugačije, ne znam kako veće tačno ime, pri gradu Pirotu, uspeli da stavimo dole na ulazu na svim ovim banderama uličnu rasvetu. Maltene, to je kroz polje, ali je ulaz u selo, tako da obično se ljudi zezaju kao Niška banja sad preko noći svetli, što je isto dobra, da kažem, stvar. A u poslednjim godinama smo odradili mnogo toga, znači ovo igralište smo asfaltirali, pa ne znam, ovamo ovo dogradili, veliko igralište, gore napravili nastrešnicu oko prodavnice, aktivirali prodavnicu, ne znam, tu mesnu zajednicu gde postoji prostorija, popločali dole keramičkim pločicama, okrečili, crkvu smo priredili pre 10-15 godina, puteve pokušavamo da odradimo. Od onoga što nam je ostalo kao neka akcija, planiramo da na isti način kao što smo očistili groblje, sad neke tu lokalne seoske atarske puteve očistimo na isti način, okupimo se na neki praznik ili kad se manje radi u selu, kad su ljudi slobodni, da uz neku zakusku i, da kažem, brojnost ljudi uznemo da te puteve očistimo, jer to nam je žila kucavica prema atarskim, da kažem, ovim parcelama, njivama, vinogradima i tako dalje.